Rade, krenula je sezona dobro. Ekipa Radničkog sastavljena od veoma talentovanih mladih igrača, neki od njih igraju u prvom timu, pa se sad tu lomi kad će gde igrati. Međutim, i sa njima i bez njih tvoj tim uspeva da osvoje bodove i dalje ste aktuelni konkurent ekipi Moravci iz Mrštana. Posle ovog prvu utakmicu koju smo odigrali u Nišu sa Palilulcem i dalje smo na prvom mestu. Veoma teška utakmica. Te ekipe koje su možda malo slabije od nas, možemo i da podnesemo to da momci iz prvog tima ne igraju, mada ja sam išao sa 13 igrača ovamo, ali jače utakmice sigurno ćemo morati da igramo bar sa dvojicom ili trojicom tih momaka koji su u prvom timu. Tu pre svega mislim na utakmicu koja nas očekuje. Car je možda malo slabiji, ali posle toga nam dolazi Hajduk Veljko i Mrštane. Tu očekujem da budemo kompletni i Dinamo iz Vranja. To su ekipe protiv kojih moramo da budemo kompletni ako hoćemo da budemo na prvom mestu. Ekipa je spremna, momci su u dobrom raspoloženju, očekujemo utakmicu. Car smo pobedili u prvom delu 8-0, ja mislim da je bilo u Nišu, tako da očekujem da pruže dobar otpor, očekujem jednu dobru utakmicu i ja ovom prilikom zaista pozivam sve ljubitelje fudbala da dođu i da vide tu decu, jer verovatno ćemo igrati kompletni, koliko sam dobio informaciju i šef prve ekipe Aleksić je, mislim da će dva ili tri igrača nastupiti za nas, tako da očekujem jednu dobru utakmicu i još jednu pobedu, naravno. Kad se igra? Subota 11 sati na pomoćnom terenu. Radnički, ja bih rekao, podmladak nezasluženo ispao iz kvalitetne lige. Sad se leče te rane i nadam se da ćete uspjeti do kraja uraditi ono što bi na neki način bila i fudbalska pravda. Ja se nadam da će biti, opet kažem, veoma, veoma teško. Pogotovo problem će predstavljati to gostovanje u Mrštanu. Vi verovatno znate i šira fudbalska javnost šta i kako se gostuje tamo, suđenje i sve ostalo, tako da to će predstavljati veliki problem. Po kvalitetu mi smo najkvalitetnija ekipa, ja tu mogu da procenim i uvek iskreno kažem, protiv svih ekipa sam igrao i mislim da smo daleko najkvalitetnija ekipa. Mrštana je tu blizu nas, Jedinstvo Paraćin i Vranje, ali mi smo za klasu iznad svih tih ekipa, međutim bit će teško, gostujemo i Paraćinu i Mrštanu, dolazi nam Vranje, zadnje kolo gostujemo Niškom Radničkom, ali ja očekujem da se već to u tom kolu sa Mrštanem, ako se vratimo neporaženim, reši i da tu već možemo da kažemo da smo pola posla obavili. Dobro, korak po korak, ako vi kada treneri kažete, sledeća utakmica najvažnija, pa idemo dalje. Bitno je da se kući, da, utakmice. Neka je sa srećom.